Proteklog vikenda u hotelu Omni održano je tradicionalno takmičenje pod nazivom Svetionik znanja za 60 srednjoškolaca iz 15 različitih gradova Srbije. Svetionik znanja se održava petu godinu za redom kao društveno odgovorna manifestacija, osmišljena u cilju edukacije, obuke, ali i povezivanju mladih iz cele Srbije. Mladi uče osnove projektnog menadžmenta gde mogu naučiti kako se piše pravi projekat i da na određenu temu reše problem u lokalnoj zajednici. Oni su prošli kroz proces selekcije, kroz klasičnu prijavu na internetu gde su davali odgovore na univerzalna pitanja. Potom smo imali intervjue sa njima gde su oni prošli u taj neki drugi krug i napravili smo taj neki finalni izbor. A što se tiče tema, to i mi dodeljujemo na osnovu neke procene i selekcije kad odredimo i procenimo koji su neki najveći problemi u njihovim gradovima. Kroz svaki tim sadrži sedam članova tima, gde od toga su četiri predstavnika srednjoškolaca, njihov lokalni koordinator, stručni mentor iz dodeljene teme i alumni mentor. Stručni mentori su stručnjaci iz pet tema koje mi zapravo nudimo na projektu: turizam, javno zdravlje, kultura i umetnost, društveni aktivizam i ekologija. Projekat se sprovodi uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Kroz učestvovanje na Svetioniku znanja dobija se prilika za zajedničko učenje i upoznavanje srednjoškolaca iz različitih gradova Srbije. Ja sam došla danas ovde u Valjevo da podržimo projekat Svetionik znanja koji smo finansirali i ove godine, dakle petu godinu za redom. Projekat koji u stvari daje jedna velika krila mladim ljudima. Dakle, srednjoškolci s jedne strane stiču nova znanja iz oblasti koje su za njih zanimljive, uče kako da pišu projekte, a na kraju krajeva onda iz svega toga neke svoje ideje o promenama koje žele da imaju u svojoj lokalnoj zajednici, pretvarajući u projekat, realizuju i takmiče se sa najboljom mogućom idejom. Dakle, jedna lepa priča, jedan lep aktivizam mladih ljudi i mogućnost da oni svoje ideje razviju, i zato je Ministarstvo omladine i sporta petu godinu za redom finansijski podržalo ovaj projekat Udruženja Svetionik znanja. Svaki projekat koji dajemo, evo u 2021. godini 103 projekta smo finansirali u iznosu od 254 miliona dinara, a Svetionik znanja je jedan. Dakle, udruženje koje dobije sredstva ili jedinice lokalne samouprave su obavezna da dostave izveštaje polugodišnje, godišnje sa svim, dakle, rezultatima projekta, a kada imamo mogućnosti idemo i na teren i recimo ova moja poseta ovde jeste s jedne strane da im dam podršku, a s druge strane da vidimo uživo kako se projekat realizuje. Nakon seminara sledi tromesečni rad na idejama ispraćen nedeljnim webinarima sa relevantnim predavačima koji prate razvojni tok ideje srednjoškolaca. Finalni projekti se predstavljaju na završnom događaju koji će se održati krajem novembra.